Kašnjenje plate u Srbiji, nažalost, nije neobičajena pojava. Nekad su u pitanju meseci, nedelje, a uz malo sreće samo dani. Tako je plata u novosadskim školama kasnila nedelju dana, zbog čega su prosvetni radnici zatražili da se ispita uzrok toga kako se ovako nešto ne bi ponovilo u budućnosti. Znate, ako ljudi ne dobiju plate, a imaju kredite, imaju sve obaveze koje moraju da plaćaju, a ne znaju suštinu problema, zašto nisu dobili platu koju su zaradili, onda to nastaje jedan veliki problem koji mi ne možemo da rastumačimo. Mi ne možemo ljudima reći sada ili ih lagati, a ne znamo ni mi pravu i tačnu informaciju. Znači, u toku leta ćemo insistirati na tome da to ide redovno. Ako se pojave neki problemi, onda već negde krajem avgusta meseca i početkom septembra meseca ćemo vrlo oštro reagovati na takve pojave. Prosvetari su od ministarstva zatražili da im do avgusta poveća koeficijent za obračunavanje zarada. Ukoliko ne bude došlo do povećanja plata u prosveti, najavljen je štrajk od 1. septembra.